pitali moju babu kao, pa šta ona radi? Kaže, noću radi, a danju ide po terenu. Moramo naše najdraže ljude koje nas stalno gledaju obradovati nekim paketićima. Moje pitanje za ovu emisiju je... A vidiš šta ja sad imam da očistim. Ne znam da li... Ne znam da li sam ti rekla, jako žurim. Da. Čekaju me. Ješćemo i pričati. Svašta slatko, svašta slano. Sve najukusnije jesti. Svašta zanimljivo, svašta novo, svašta nešto iskreno pričati. Zaboravila sam kako se zovem. Moje ime je Tijana Dapčević. A znate šta je vaše? Vaše je samo da gledate, smejete se i ručkajte sa mnom. Dr. Etker, ukusni show. Ćao svima. Dobrodošli u moj novi vlog. Danas smo u studiju, snimamo jednu divnu emisiju o kuvanju, a sad ću vam pokazati kako izgleda jedan moj snimajući dan. Evo, tu su snimatelji i svi ostali. Ovde je teleprompter. Za one koje ne znaju šta je teleprompter, kad ja zabagujem, onda čitam scenariju i tako dalje. Prvo da vam pokažem šta sam obukla. Sama sam se šminkala i sama sam se obukla. E, tako. Došla sam ranije, postavila kameru, ja znam kako ću ja sve ovo sam. Kako sad ovo što sam snimila prebaciti ovde? Ja ne mogu ovo sve sama. Znači, meni treba pomoć da ovo sve sad eksportujem, ovo da prebacim u ovo, da izeditujem i da... Ne mogu. Meni treba pomoć. Dunja, dođi! Hitno! Molim te! Dođi, da, tebe sam zvala, sedi tu. Jaoj! Moramo da izmontiramo, hvala ti što si došla. Ništa, ja tu bre, čoveče, sedim. Kako sada da ovo što sam snimila stavim u ovo i onda da sve eksportujem i editujem i izvlogujem i sve. Znači, prvo moraš da se oslobodiš stresa. Uradi ovo sa mnom. Ajde. Je ti lakše? Još jedno. Znaš što se govori M uopšte? Ne. A, nije. Zašto? Ne znam. Sad, recimo, možemo ovo da stavimo na link i pošaljemo ga kompjuteru. Shvataš? Na link? Link. Dobro. Dobro, ali možeš to posle da mi pokažeš? Sve ću da ti rešim. Da te prvo pitam kako si. Dobro sam. Dobro sam da ti kažem i baš sam srećna što sam ovde danas sa tobom. Toliko smo se dogovarale, odlagale i konačno došao je i taj dan. Tako je. Kako ti se sviđa moj bebe outfit? Jako si lavandičasta. Jesam lavandičasta. Jako ti lepo stoji. Kad sam ovo naručila, to je došlo sa jednom kesicom lavande i sad bi cijela stavića soba miriše na lavande. Mi se trudimo da svi proizvodi mirišu, a taj proizvod miriše na lavandu. Ja sam tebi pripremila nešto lepo slatko. Da zajedno pravimo. Say no more! Da li ste spremna? Spremna. Izvolite na tam. Hvala vam najlepše. Izvolite. Hvala vam najlepše. Ja ću za vama. Izvolite, Dunja, u kuhinju. Hvala vam. Ono što moram da kažem za početak jeste da kako godine prolaze, znaš, ono kažu, žene su kao vino, pa kod mene je kontra. Kako godine prolaze, ja sam ti tako sve gore u kuhinji, ali uvijek volim da pomognem, znaš. Pa ti si pozvana ovde da mi ulepšaš, što se kaže, moju kuhinju. Jel da stojim ja onda samo ako? Nema se da mi ulepšaš kuhinju i da mi pomogneš. Ok. Te ću te zamoliti, pošto pravimo vrlo specifičan recept, izuzetno lak, ali specifičan, ja ću te zamoliti da staviš, evo, tebi jedna. Može. I meni jedna. Super ti je ta košulja, ja imam bolju, ali nema veze. Moja kuhinja je toliko puna aparata da ja otprilike imam ovoliko mesta. Moja mama kaže, pa ova tvoja kuhinja je samo za naručivanje. Da, radna površina. Samo za naručivanje, ništa. Otprilike na radnoj površini ne možeš da, recimo, pitu. Ne daj Bože nešto da... Nešto pitu da razvuči. Nema šans. Ja ću te zamoliti da dođeš sa ove strane. Maše. I što se kaže da počnemo. Pravimo rozen tortu ili ti rozen kore. Ja ceo život, kada sam bila mala, znaš... To mi je bio omiljeni kolač, jer baš je za devojčice. Ali ovo je sa čokoladom. Dobro. Stavimo šećer da se karamelizuje. I onda više ovo temperature.
malo smanjimo da ne krene da vrišti odmah i počnemo u akciju. Čekamo. Dok čekamo, ti ćeš da uzmeš ova dva pudinga Dr. Etkera sa malo mleka. Ovo mleko nam treba za ovo, a ti ćeš tu da dodaš jednu kašiku gustina Dr. Etkera. Stavila si ta dva pudinga i stavljaš ovo mleko. Izvolite, mešajte. I jednu kašiku čvrstina ili ti gustina, kako ko voli. Eto. I to lepo umešaš. I dok ti mešaš, da te ja pitam. Izvolite. Kako ti, moja Dunja, uspevaš da uskladiš sve moguće i nemoguće obaveze koje imaš u toku dana? Iskreno. Iskreno ustaješ u pet. I svuda kasnim. Pa dobro, malo si zakasnila ovde, ali nema veze. Da. Ja ću ti sve oprostiti. Pa znaš šta? Ja uopšte nisam realna kada zakazujem svoj jedan dan, jer u mojoj glavi ja sam super žena i koja sve može da stigne, koja, recimo, ako ti treba 20 minuta od tačke A do tačke B, u mojoj glavi, bože, 8. 8, za 8, evo me za 5, evo me za 3. Ja znam da ti imaš svoju liniju bebe, neke zovu bebe, je to tvoj sad primarni posao? Ne znam, ja uvek kažem, kad pričam, tako je kažem, pa moj primarni posao, i onda svi kažu, pa a koji ti je primarni? I onda ja stanem, dramska pauza. Valjda ovim kojim sam počela prvi da se bavim. Ne znam, sada sam onako 50-50 i trudim se da to sve izbalansiram i sad koji će mi kada biti primarni, mislim da sada dobro držim taj balans. Da li si više Dunja influencerka ili ti uticajni youtuber ili vloger ili bloger, kako god, ili bebe brand? Čemu više uživaš? Znaš kako, s obzirom na to da se influencom bavim već 10 godina, nekako sam na to navikla i to je deo moje svakodnevnice i ne razmišljam o tome kao o poslu, sve dok ne dođe moment kao stani. Moramo sad smislimo ideju, moramo ovo da snimimo, mada meni mnogo toga dolazi prirodno. A moj brand je nešto što ja tek istražujem, tako da tu još učim, saznajem, hvatam greške od prošle godine i trudim se da maksimalno napredujem. Kako se ti osjećaš povodom toga što si odabrana, izabrana za influencerku 2021. godine? Da ti kažem, ja sam bila mnogo ponosna na tebe. Jer te mnogo volim i pratim te od samog starta kad si te krenula i znam da si sve sama uradila, da apsolutno nisi imala nikakva leđa. Sve što kažu sa svojih 10 prstiju. Yes. I mene zanima koji je tvoj feeling povodom toga? Kako se ti osjećala? Nekada sam baš onako priželjkivala da imam neku potvrdu toga da sam sjajna u svom poslu. I kako to nije dolazilo godinama, ja sam shvatila da sam ja svoja najveća potvrda toga da sam dobra u svom poslu i da svaki projekat koji uradim je nekako nešto novo i nešto bolje od onog prethodnog. I nekako prošla godina i pogotovo taj decembar, kao da mi je neka sila onako sada konačno rekla aj sad sedi i zavali se, a mi ćemo da ti damo sve ono što si zaslužila u proteklih 10 godina, jer ne gradiš ti ništa, to ti najbolje preko znaš. Preko noći. Preko noći, niti za godinu dana možeš da uradiš nešto. Nekako baš mi je bio dobar osjećaj da tog celog decembra dobili smo i posle manje od godinu dana postojanja brenda dobili smo čak dve nagrade za brand. Dobila sam nagradu za najbolju influencerku 2021. godine i bukvalno sam bila van sebe i meni je toliko neprijatno zato što sve što radimo ti mene hvališ i ja kao mešam ne ovaj može da ne može da ti bude neprijatno jer je to sve istina, znači to nisu komplimenti, to je istina. Lepo smo ovo sve istopili. E, sad ćemo da sipamo ovo mleko, što se kaže, skloni se. Ma neće, verujem, ja jutro spravila. Dobro, evo, vidiš, sad će ovo sve da se lepo stvrdne. Bogu pomoć. I da evo, viš, evo ga, viš što se dešava? Da, viš što se dešava? I sada vraćamo na vatru i, što se kaže, da sačekam. Viš što se desilo? Da, karamela. To se sad sve, tako je. To se sad sve stvrdnulo i to će sada lepo, lagano da se topi. Jel voliš proizvode Dr. Etker? Obožavam. Ovsenu kašu svako jutro, bukvalno mnogo volim.
Moj Vuk voli to. Volim njihove pudinge. Znaš šta obožavam? Puding, one što samo smešaš. Da, za 3 minuta. I pošopaš. To je možda jedina stvar koja može da se napravi u mojoj kuhinji. Si videla nove kutije? Ne. Imamo i nove kutije. Imaš kakao prah i 4 praška za pecivo. I imaš ove, imaš kakao prah i 4 vanilin šećera. A si kao mlada voljela da kuvaš? Ne, ja sam počela da kuvam sa 33 godine kad sam ostala u drugom stanju. A, pa dobro, nikad nije kasno. Apsolutno. Tako da imaš vremena, što se kaže, mlade si. Da, da, da. A nemam nekog i zahtevnog da kaže supruga da je u fazonu, mora svaki dan da jede kuvano i tako to. A i on voli da kuva, tako da sam u plusu, što se kaže. Ja sam odlučila da će muž da mi kuva. Pa naravno da si odlučila, pa kako? On to još ne zna. Kako drugačije? Još nije obavešten. E, kad smo već kod toga, kad si pomenula već muža, je li imaš taj pritisak da jači pol i uopšte muškarci s kojima komuniciraš budu sa tobom zbog dunje koja si od krvi mesa ili zbog dunje influencerke? Pa zbog dunje influencerke mislim retko ko, zato što ja od kad se bavim ovim poslom meni maltene niko nije prišao za 10 godina niko, zato što mislim da se muškarci ne mogu da veru, pa sam se iskrivila, čovjek. Mislim da muškarci imaju strah generalno od jakih žena. Ja dodatno izgledam, mislim da izgledam jako besno, znaš, ono, jako sam brza. Nisi ti takva, ti si jedna cica maca. Ja sam bukvalno nežni cvetić, samo što to znaju odabrani ljudi. Tako da, mislim da do sada niko nije bio sa mnom zato što sam influencerka, jer je to onako bilo dosta sporedno i ja iskreno ne bih ni voljela da to bude razlog. Pre bi naučila sad još 5 novih jela da pravim nego da to bude razlog. Naopako. Reci mi, je li bi promenila nešto na društvenim mrežama? Mislim da je taj ceo svet društvenih mreža doneo toliko lepog i ja sam kroz posao upoznala neke ljude. Evo sad, da mi je neko rekao pre 10 ili 15 godina ću sa Tijanom Dapčić da sedim ovde, a ja sam sedim, dizi ga, ja sam kao ti, dizi kao ja, ma daj, ili znaj mi, što sam zamagao srpski. Kako sve tekstove, ljudi, ona je living jukebox. Ona sve moguće tekstove zna. Nije bitno da li je u pitanju strana muzika, domaća muzika ili šta god, ja sam tu. Ja nekada mislim, pošto imam generalno onako dosta slabo pamćenje, ja mislim da je čitava moja memorija zapravo u pesmama i onda neke važne stvari koje bih trebala da se setim, ja se ne setim, zato što je memorija popunjena, znaš, onako stalno kao na telefonu. Da, da, memory da, da. Full, memory full. Memory full. To stalno izlazi. Ali htjela sam da kažem da su društvene mreže dovele do toga da ti možeš da pišeš nekome ko ti je bio idol ceo život i da ti taj neko recimo odgovori i da distanca između javnosti i običnog čoveka nije toliko velika i da nekako ti imaš utisak da ti možeš da dođeš do tih ljudi ili da im pošalješ ljubav kad misliš da im treba ljubav, ali sa druge strane postoji i mnogo onog ružnog i mnogo... ja nekada tako razmišljam, Bože, kako je moguće da je neko pomislio ovo, a bilo je ovo. I onda shvatiš da će ljudi uvek videti u tebi ono što su oni. I da nekada će zapravo promašiti pointu zato što su oni u nekom teškom periodu u svom životu i ne mogu da shvati. Tim ljudima treba topla reč i zagrljaj. I možda malo rozen tortice. Tako je. Kad smo već kod toga, nećeš verovati, ovo si istopilo. Mislim sam da se nikada neće istopiti. Uspeli smo. E sad šta nam treba? Treba nam ona mutilica koju sam ja negde... A evo je, mutilica. I sad ćeš ti ovo da sipaš u ovo i da neprekidno mešaš. Znaš koliko je, kako me... Ali polako, polako to moraš da sipaš bačane. Lako i da neprekidno. To ti kaže. I sad se to meša neprekidno da se zgusne. U nekom trenutku te zaboli ruka od mešanja, ali to nije bitno. Bitno je da mi napravimo film. Znaš kada su moji baba i dede bili najsrećeniji? Prvi veliki... Vidiš da ja ne mogu multitask, čoveč. Pričaš o miri. Tako je, tako je. Ja ću. Prva situacija bila je kada sam završila fakultet, a druga kada sam počela plaćam porez.
Tad su me shvatili ozbiljno, bili su ono, aha, ovo nešto što ona radi, što nam ništa nije jasno. Mm-hmm. Izgleda da ima tu nešto. Jednom kada su moju babu pitali, kada ona još nije znala šta znači, ona kaže glogerka, i pitali su ja šta to Dunja radi, čime se ona bavi. Kaže moja baba, pa, a u to vreme se snimali vlogovi, pa ja onda snimam vlog ceo dan, idem vamo tamo, a uveče editujem taj isti vlog i to je do 3, 4, 5 ujutro. Montiraš kako hoćeš, da. Pitali moju babu, kao, pa šta ona radi? Kaže, noću radi, a danju ide po terenu. Pa je li rekla nešto pogrešno? To je bukvalno. Pa nije ništa pogrešno rekla. Ubola je poent. Da mi ovo ne bi čekali, ja sam bila vredna prema što si ti došla. Aha. Oh yeah, my friend. Ja sam napravila filić. Evo vidi. Ja. Napravila fil. Kaži. Ja. Na pudin. Pa predivno. E sad, ugasi se. Evo ga. Eto ga. Znači, uzmeš mikser. Mikser. Pošto treba da ovaj puter umutimo sa šećerom u prahu. Da mješam. Izvolite, mješajte, gospođice Jovanić. Viš kako? Moja mama, ako ovo gleda, bukvalno će biti... Pa gledat će! Iz sezona, Dunja, sve što sam te naučila, sve si upropastila. I sada ovo sipamo ovde. A ti mi pričaš koji je najsrećniji trenutak i najtužniji trenutak? Najsrećniji trenutak, rekla bih, da je bila nekako cijela prošla godina. Uspjela sam za tako kratko vreme da napravim brend koji ljudi vole. Desile su se sjajne stvari. A jedan od najtužnijih trenutaka i nešto što još uvijek proživljavam jeste gubitak moje kuce, koja je bila tu sa mnom od prvog dana kad sam se pojavila i ljudi su me upoznali zajedno sa njom. I to je prvi trenutak kada sam ja zaista rekla sebi da, s obzirom na to da sam svašta nešto prošla za 10 godina, a to nikada nisam podelila sa ljudima, tada sam prvi put rekla, ok, definitivno je sada moment da ne moram više da glumim da sam ok i da je ok da ne budem ok. Tako da sam zaprepašćena količinom ljubavi koju su mi ljudi dali i feedbackom i koliko sam ja toga osetila od strane ljudi, a mnogo sam se bojala zato što su ljudi navikli da na mreži vide samo ono što je dobro i da nam je sve ulepšano i nekako sam baš, koliko mi je teško iskustvo, toliko sam i osetila nikad više ljubavi. Vidiš ti ga, bravo. Aplauz propraćen ovacijama nenajavljeni. E sada, spektakl. Ovako izgledaju rozen kore. Znaš što oni radi? Da. Ovako izgledaju rozen kore. E sad, ovde ćemo ih ostaviti. Jedne smo otvorili. Hoćeš ti da malaš? Može. Ja kad se opustim u kuhinji, nemaš čudo. Pojma. A za to vreme dok ti to radiš, ja ću da istopim čokoladu, belu and crnu. Znaš za foru? Aha, ćemo... Ne. E, sad ćeš da vidiš. Znači, znaš kako se topi čokolada? Znaš kako se topi čokolada? Ja, na pari ćeš, jel? Oh yeah, jer ako drugačije to radiš, onda postoje verovatnoća da ti šta? Da zapališ čokoladu. Nije nego da ti izgori. To se neće desiti za tri života. Jel hoćeš da mažem kao deblje ili tanje? Deblje. Ali da imaš za... Znači, na 7 delova treba ja budi ljubazna i to sve do kraja. Da. Tako. E sad, nam treba čokolada crna, koju ćemo da stavimo ovde, da uključimo ovo i da stavimo 2 kašike ulja. Za crnu čokoladu nam trebaju 2 kašike ulja, a za belu čokoladu 1 kašika ulja. Si znala za taj fazon? Ne. Ja sam to danas saznala. Belu čokoladu. Znači, tamo da se oladimo.
Samo bilo gde, jel? Pa ne bilo gde, treba da skroz da... Po celoj... Ja, ću, što više miriš? Pa to ti kažem. Znaš šta je za mene? Ja uvijek kad pomislim na vreme kad sam ja odrastala, ma nek ti oči sevaju kobanice, samo mi dođi, nismo preko granice. A bile smo preko granice. Pa me do zore voli, pa ljubite me voli, reči me činima, ko aspirinima. Znaš za foru? Ne. Sad uzmeš čačka. Čačkolj. I ja napravim... Mali, mali, e, i napravim ovako. Da ne zaboravim, moramo naše najdraže ljude koje nas stalno gledaju obradovati nekim paketićima. Moje pitanje za ovu emisiju je, čuti, koje ukuse pudinga dr. Etker ima u svojoj ponudi? Naravno, prvo troje koji odgovore na pitanje ispod ovog videa dobijaju nešto lepo, prelepo. Neću vam reći koji je odgovor, ja znam da sigurno znate. Kako ga je nacrtala, sine? Šta da vam kažem? Pozdravimo je jednim nenajavljenim aplauzom, propraćenim ovacijama. Sad ovo treba, ovaj spektakl koji si napravila, jer si ti više radila nego ja, ja sam se samo slikala. Ovo ide u frinžider. U frinžider. Da li želite moju pomoć? Da, molim vas, budite ljubazni. Hvala vam, vrlo ste ljubazna. Evo, ide u frinžider. Tako. I to se sada ladi. Jer ovde ima gomila ljudi. Te sam ja napravila. Bila sam vredna. Vi ste već bili vredni. Pa vidi, bila sam vredna i sad da vidiš moju tortu. Znači ja ovo nosim kući. Tako je. Ovo što sam napravila, to ćemo mi da jedemo. A ovo što si ti napravila, nosiš kući. Skaži mi, draga. A? Moraš da probaš. Ja znam da se ne ishrani, ali... Nego šta ću probaš? Znam da se ne ishrani i da jedeš kao ptica. Da, sad poslednjih dana. I da ćeš biti raketa do leta. Mislim to. Moram, treba kupaći da se proda. Imaš i kupaću ponudu? Pa kako sam to previdela? Pa to moram da imam. Biće baš divno. Pošto ću ja da budem raketa dole. Eto, moram da vam kažem, ovo miriše ludilo. Evo, ovaj okrajak ću ja. Evo ne ja ću. Jesi sigurna? Da. Dobro. Čekaj bre, nismo napravili živeli bre. Živela. Ljudi, ovo ludilo. Kaj? Od uvek sam želela na kraju emisije. Znaš kad oni probaju kao Jamie Oliver, tamo kuku. Ovo je ludilo. Jel postoji neka leđa na koja možeš da se oslaniš? I neko na koga možeš da se oslaniš? Ovo sam rekao da me ne pitate. Šalim se. Zavisi kako kada, ali nekako me je život naučio da ja budem svoja leđa. I koliko je to god dobro i ima nekih sjajnih svojih prednosti, toliko je i loše, jer onda se ti navikneš da uvek sve moraš ti. I onda mi je jako teško zapravo da pustim da mi neko bude ta leđa. Pametna si ti, aj ti. Ja ti se zahvaljujem do neba i do zvezdađe. Čula iđe ne, čula što si mi bila gost. Nadam se da si se zabavila. Bilo mi je divno. I plus sam naučila nešto. To ti kažem. Naučila si kako se metlici, recimo, pa doset, svini, molim te, dosta toga si naučila, a ja sam naučila. I učim i dalje, kad si ti u pitanju i kad su vlogovi i blogovi u pitanju i uopšte kontakt sa svojim pratiocima. Zaista mi je bila čast i zadovoljstvo i baš sam uživala. Toliko mi je brzo prošlo vreme i ljudi toliko... je dobra rozen torta, odnosno black and white torta. Black and white torta. A vidiš šta ja sad imam da očistim. Ne znam da li... Ne znam da li sam ti rekla, jako žurim. Da. Čekaju me, u pet imam sat. Da vidim tetki da odnesem mlek. Ja ti želim da ostaneš tako svoja i jedinstvena kakva jesi i da nađeš nekad leđa na koja ćeš da se oslaniš. Hvala ti, Kiko. I da budeš srećna i eto, svu ti sreću ovog sveta želim. Hvala ti, bebe. Da! Srce moje. Hvala, ljudi. Dakle,
Ispratili smo dragu nam Dunju, a ja imam da podelim nešto sa vama. Novo u ponudi dr. Etkera su farbe za jaja. Kako nam dolazi Uskrs, ovo je najbolji fazon za farbanje jaja. Dakle, treba vam 700 ml ključale vode. To se lepo kako proključa. Voda nam je proključala. E sad, zaboravila sam da vam kažem da se ova divna farba za jaja zove Carmin. A u ponudi imamo 4 boje. Žuta, crvena, plava i zelena. Možete da kupite i ovako posebno. Može i tako, ko kako voli. Ako volite više crvenu, samo crvenu ili samo plavu, lepo kupite posebno. Ja sam ovo pazarila ovako. Ima, viš kako su se setili. Draga, mila rukavica. To će nam trebati u trenutku kad budemo izvadili jaja i ono nauljili da izgledaju divno. E sad, u ovu ključalu vodu sipamo 5 kašika sirćeta. Tako je, promešamo. Čisto onako sportski, ovo treba se ugasi. Okej. I uzimamo crvenu boju. Štrc. Evo je boja, jao kako je lepa crvena boja. Znači, kao što rekoh, vrlo bitna stavka. Jaja moraju da budu skuvana. Poklopimo i sačekamo 4 minuta. Jaja su nam se ofarbala. Pa vidi ti ovu lepotu. Za 4 minute imaš ofarbana jaja. Pa gde ste, drugarice? Evo da vidite kako izgleda jedno savršeno, ofarbano, skuvano crveno jaje. I je li kao prava domaćica? Malo ulja. Pa vidi ovu lepoticu. Pravo jaje, što bi Makedonci rekli, velikdensko jajce. A? Pa divno. Srećno. Doktor Etker uvek misli na sve domaćice ovog sveta. Nikad dosta kutija u kuhinji. Znači, treba vam kutija za brašno, za šećer, za kakao, za prašak za pecivo, za vanilin šećer. Normalno sve to imate od doktora Etkera. E, šta su se oni setili? Novo u ponudi su ove divne, fenomenalno izdizajnirane kutice u kojima ima šta? Kakao! Und vanilin šećer. Znači, to je priča za ovu kutiju koja je zelena. Da vas podsjetim da ove kutije ima u 4 nijanse. 2 nijanse zelene, imate rozu ili crvenu i ovo je ljubičasto. Tu imamo 4 praška za pecivo i naravno kakao pred spavanje. I poklon kutija. Kao što rekoh, nikad dosta kutija u kuhinji. Pa lepo vi pazari. Doktor Etker, kao što znate, u ponudi ima i mafine. Imate bele mafine sa čokoladnim komadićima, a imate i čokoladne mafine sa čokoladnim komadićima. Ja sam odlučila da danas budem drugačija, da pravim bele mafine sa čokoladnim komadićima. Mi trebaju 2 jaja, koje ulupam u ovu posudu. Ulja. I vode. I šta sad? Uzmemo lepo smešu za mafine. Sipamo u posudu. Uzmemo mikser. Izvinimo se Toncu.
i miksamo. Smeša je, dame i gospodo, gotova. U ovoj kutici nam se kriju i čokoladni komadići. E sad, šta se tu radi? Da bude kreativnije. Uzmete šaku ili šačicu ili šakicu koju ćete odložiti posle za ukrašavanje vaših mafina, a ostatak ćete sipati u smešu i to lepo promešati ovako. Ok. Zatim vam treba, čekaj, ovo mi ne treba, treba vam ovo. Znači, ovo, odnosno kapice. Svaka kuća ima kapice. I lepo, naravno, ne prepunjavate kapice, jer ono samo poraste, testo. Sada spektakl. Evo, da svi lepo vidite šta se radi sa ostatkom drugih čokoladnih mrvica ili ti komadića. Ukrasimo naše mafinčiće. Ovo, dragi moji, ide na 180 stepeni, nekih 20-ak minuta, dok, što se kaže, ne porumene. Okej? Hvala lepo, hvala najlepše. Ajde, drugarice, da se lepo ispečete. Ćao! Mafini su gotovi i ohladili su se. I što se kaže, živjeli. Živjeli. Ja. Mekano kao duša. Rapsodija ukusa. Čik, probaj da se zaustaviš na jednom mafinu da te vidim. Ha-ha. Eh, tako. Spremila sam vam sve. Ofarbala jaja sa najnovim farbama iz Dr. Etkera. Napravila vam rozen tortu zajedno sa mojom drugaricom Dunjom, a napravila sam vam i mafine. Vi nas pratite i sledeći put, a ja ću sad da snimam vlog.